dan, dragi gledalci. U današnjoj emisiji moj gost bit će gospodin Ivan Ristić, iskusni meteorolog. Dobar dan. Dobar dan. Pokrenuli smo novu emisiju MG Porodice u kojoj želimo da predstavimo učenike, roditelje, zaposlene, jer smo mi u stvari jedna porodica. Vi ste bivši učenik matematičke gimnazije. Kada ste završili MG? Pa, završio sam 1986. godine. Razredni mi je bio Čabarka pa Milan. Eto, i htio bih da kažem malo o tom vremenu, ako nije problem. Bilo je malo drugačije, dakle imali smo 10 odeljenja i u generaciji i svako odeljenje je brojalo 30 do 35 đaka, dakle bilo je baš dosta đaka. Nismo imali prijemni, to je bilo dobro, dakle mogli smo da upišemo, znači kogod je imao želju, dobro i bio je na primjer odličan, mogao je da upiše ovaj, matematičku i tako da smo bili svi upisani bez obzira to da smo dobri matematičari, nismo ali smo imali tu želju. Inače, išli smo u dve smene, nije kao sada, znači samo prepodne, imali smo i prepodne i popodne smenu. I tako, inače nismo imali mnogo literature iz kojih ćemo da učimo, dakle malo smo se snalazili što tiče matematike, fizike i tih stvari, ali smo, bilo je lepo. Takođe moramo i da istaknemo činjenicu da ste bili đak generacije, vi ste se takmičili, zar ne? Da, pa u takmiče su se svega i svačega, što kažem, iz matematike, fizike, tad smo imali astronomiju, ne znam, imali smo i streljaštvo, imali smo odbranu i zaštitu, dakle, bilo je svega i svačega, svakakvih takmičenja, inače, najbolje mi je išlo fizika, da, i u četvrtom razredu srednje škole, na saveznom takmičenju, osvojio sam prvo mesto, baš prvo mesto sam osvojio, i činio sam ekipu, bio sam u ekipi Jugoslavije koja se takmičila na olimpijadi. Mi smo tad imali sreću da su olimpijade bile u nekim dobrim gradovima, tako da sam ja išao u London. To je moj prva poseta Londonu, inače i tada, na primjer, društvo fizičara je nas vodilo nedelju dana ranije. Dakle, mi smo imali kao nešto gratis da obiđemo London, dakle, mi smo otišli u London 7 dana ranije pre takmičenja i uživali smo u Londonu, obilazili smo ceo London. I još smo ostali dodatnih 7 dana na tom takmičenju, dakle 14 dana smo bili u Londonu. Koji fakultet ste upisali nakon matematičke gimnazije i zašto ste se odlučili baš za njega? Pa, u to vreme jedina perspektiva je bio ETF. Roditelji, ja sam želeo da upišem na primjer fiziku ili tako nešto ili meteorologiju, pošto mi je to bio hobi, ali roditelji mi to nisu dali, ni u ludilu mi ne bi to dali, rekli su: Ivane, moraš da završiš tu tehniku, a onda se bavi, radi šta god hoćeš. Mi smo tad uglavnom slušali svoje roditelje, a ja u principu nisam imao neki generalno bitan razlog da to bude fizika ili meteorologija, pošto tad nije bilo ni računara, nije bilo nekih jasnih vizija šta će se dešavati u tim naukama, a ETF je nekako delo najperspektivnije, pošto su računari krenuli polako da se razvijaju sve više, tako da sam upisao eto tehniku i u prvi u generaciji završio eto tehniku, eto, i to je isto interesantno. Tako kako sam žurio ono, da završim taj fakultet što pre, pošto nisam nešto, pravo vam kažem, nisam bio pripadnik tom fakultetu, ali sam ga prvi završio u generaciji. E sad, jedno je problem što, kad sam ga završio 22. godine, počeo je rat, eto, i onda bilo je teško zaposliti se posle tog fakulteta, onda sam se snalazio, išao sam na par mesta, ne znam, da konkurišem, išao sam u Savezni hidrometeorološki zavod, tamo smo mi rekli da ne znam šta će biti s njima, pošto je počeo rat i plate su počeli da smanjuju. Išao sam i u poštu u Srbiji, oni su mi rekli, na primer, da, pošto sam upisao postdiplomske studije, oni su mi rekli da, kao, ja ću se bavim sad postdiplomski, neću ništa da radim u pošti, i onda nisu me primili zbog postdiplomske studije. Dakle, svi su nalazili neke razloge da se ne zaposle, i onda sam tako krenuo privatno sam. Otvorio sam svoju firmu, 1992. godine, dakle, kad sam završio, i prvo sam se bavio kompjuterima, eto, nisam se prvo bavio meteorologijom. Mi učenici se dosta dvoumimo šta da upišemo nakon matematičke gimnazije, da li biste mogli da nam date nekih 5 razloga zašto baš da se opredelimo za ETF? Pa ovako, sad vidim da roditelji nisu toliko striktni po pitanju šta treba završiti, dakle, treba prvo srce da vas ono, vodi, dakle, da ETF je najbolji sad trenutno zato što odmah imate posao. I to posao koji vam obezbeđuje baš dobra primanja, dakle u druge fakultete ako završite treba vam možda dosta godina, 5-6-7 godina više da budete malo popularniji u toj struci da bi imali neke bolje plate, a sa ETF-om ja mislim da čak i pre nego što ga završite vi možete da dobijete posao
i da imate ovako dobre prihode. Mislim, to mislim ako ste programer. Eto, to je, pošto ETF nije samo programiranje, ima i drugih tih struka, energetika, ne znam, ne znam sad da li ima tehnička fizika, tako bilo je sve razno raznih struka na ETF-u, ali ako završite neki kao računarsku tehniku, informatiku ili sistemsko inženjerstvo, vi odmah počinjete da radite, imate super platu. Kada ste vi upisivali ETF, da li ste u startu znali čime ćete se baviti? Ja sam u startu znao da se time neću baviti. Ove, nekako u dubini duše u meni je rastao ta ljubav prema meteorologiji i meteorologijom sam počeo da se bavim u svoje 10. godine, nećete verovati, znači to se desilo u 3. razredu osnovne škole, kad se radi ono, kad dobijete onaj zadatak, imate to i sad, ja mislim, u 3. razredu, kad dobijete onaj zadatak da pišete 2-3 dana šta se dešava sa vremenom, da pratite, ovo, ima u prirodu društva, ja mislim da ima tako nešto. I tad sam počeo da pišem temperature, na primer, 2-3 dana ta, i onda sam shvatio da ja to volim, i onda sam, znači, od tog 3. osnovnog, ja do kraja srednje škole, znači, celo matematičko, ja sam svaki dan 3 puta dnevno pisao temperaturu, pritisak, važnost i brzinu vetra. Dakle, žurio, e sad, tad mi nismo imali kompjutere, ovaj, tako da sam morao da jurim iz škole da bi čuo na ovaj, tim radiostanicama ovaj, kolika je temperatura i pritisak i ti neki parametri od meteorologije. A posle, kad sam bio u matematičkoj, uveden je neki broj gde je moglo da se dobije kako je bilo vreme ove, to neko termino. Tako da, od 3. osnovnog se interesujem za meteorologiju, a u 5. osnovnog se već pročito sve knjige za fakultet. Eto, to je ovako interesantno isto. Odlično. Da li možete nešto detaljnije da nam kažete o zanimanjima konkretno iz oblasti meteorologije, onda i o vašem poslu? Pa ne znam, meteorologija meni super nauka. Šteta je, čuo sam da sve manje deca ide na meteorologiju, ali ako hoćete da postanete poznati, najlakše, najbrži put je da budete meteorolog. Isto prognostičar, dakle, da dajete prognoze. Ja mislim da kogod je počeo privatno da, ili samostalno da daje prognozu, ja mislim da u roku godinu, dve dana, ako mu to lepo ide, može da postane i poznat. Dakle, ima tu neku perspektivu da ne morate, na primjer, ako ste neki naučnik i to bi vama treba dugo vremena da bi postali poznati, a sad, znate, one neke druge struke su baš ono bez veze da postanete poznati, a mislim sa meteorologijom, onako, za kratak period postanete poznati, a i u principu možete da se bavite i naukom, to je jako važno. Naprimer, meni je trebalo oko 20 godina, ja sam napravio svoj meteorološki model, koji se zove IRIE, nisam mu ja dao naziv, dali su mu Danci, pošto oni ga koriste, njegov pun naziv je Ivan Ristić Improved Data, dakle, po meni je nazvan taj meteorološki model i njega sad koriste, ono, skoro cela Evropa ga koristi, Amerika, Kina, dakle, ima veliku primjenu u svetu meteorologije. Inače, sa mojim modelom se prognozira i koliko će obnovljive energije biti proizvedeno od vetra, od sunca, onda koriste se za ove meteorološke aplikacije, na primjer, Italijani koriste ovaj model za tu il meteo aplikaciju koja ima preko 10 miliona korisnika, tako da ima razne primjene. Inače, napravio sam svoje parametrizacije mikrofizike oblaka i konvekcije i kad sam ubacio u taj neki američki model, uspeo sam da dobijem da mogu da ranije prognoziram ove superćelijske oluje koje su se desile ove godine. Jedino ta moja mikrofizika i konvekcija u tom američkom modelu uspevaju to da urade. I evo, na primjer, sad ovu subotu što je bilo isto u Šidu, ja sam dao ranu najavu medijima da će biti problema u tom regionu i eto, pali su oni trafoje i tako, eto to, bandere raznorazne i napravila se velika šteta. Da. Tako da ima koristi, znači vi pomožete ljudima generalno, znači da obavestite na vreme šta će se dešavati sa vremenom, a i interesantno je, u meteorologiji je dobro što nijedan dan nije isti. Dakle, koliko god ovako deluje da nekako slična meteorološka situacija, nijedan dan u meteorologiji nije isti i to je ono dobro, znači nema te dosade, ono da morate svaki dan isti zadatak da radite. Dakle, ovde je svaki dan novi zadatak. Koji su bili vaši najteži trenuci u karijeri? U karijeri? Pa ne znam, kad krenete privatno da radite, nije lako. Treba prvo da izgradite tu firmu, onda uglavnom svako ko je na početku bira neke partnere s kojima će da radi.
E sad, meni se desilo jedno tri put u životu da sam morao ponovo da krenem od nule, ono što se kaže, pošto sam pravio te privatne meteorološke firme, prvo se zvala Meteos, prvo se zvala, to je Tehnikom Weather, to je bilo krajem ono, 20. veka, posle toga je bila Meteos, to smo napravili zajedno s Nemcima, onda Weather to Umbrella, to je bilo kasnije, dakle, par puta sam ono, kretao iz početka, tako ono, ta ekipa se ono raziđe, moramo, ono, put, to su na primjer te neke prekretnice u karijeri, ali uglavnom ovi stranci koji su sa mnom radili, oni su uvijek ostali sa mnom, eto, to je interesantno, eto, da. Da. I kako nas očekuje zima? E, sada zima, to je uvijek teško pitanje, ono, najbolje pitati Indijance, što kažem. ali sada kako stoje stvari, ovih zadnjih godina uvijek je taj jak polarni vrtlog, ne znam da li ste čuli nešto o njemu, dakle, to je neko to kružno kretanje oko polova i ako je ono baš jako, onda taj hladan vazduh ne može da pobegne prema nama, znači ostaje gore i onda kod nas bude onako neko prijatno vreme, ono, zimsko, ali ono, to više onako što kažu, kad je zimi tako, onda kažu bolesno vreme, ali onako možete sediti u kafiću i u januaru. Za sada deluje da će biti tako, čak najnovije prognoze mi daju da će decembar biti baš topao 3 do 4 stepena, opet će biti neki omega blocking, što kažu, i to je sad kako stoje stvari. Inače, ja lično volim sneg i volio bi to da se promeni. Inače, kad sam bio u matematičkoj gimnaziji, 84 na 5 i 85 na 6, to su bile najhladnije zime, skoro ikada, koje su bile kod nas. Dakle, imali smo puno snega, mi kad smo dolazili ovde zimi u školu, mi smo išli po velikom snegu, bilo je teško doći. Nestalo je struje u popodnevnim smenama često, mi smo ono, priželjkivali dosta često da neki put nestane struje da bi gubili nastavu, da bi mogli da idemo da se igramo i tako šta jednom da se družimo. Ali to su bile najhladnije zime, eto, čisto da znate, 85. i 86. godine. I od tada zime je sve manje, sve su slabije. Na primjer, od 30 dana sa snegom, snežnim pokrivačem koje smo imali u Beogradu, sad imamo 30 letnih dana. Znači, to se skroz promenilo. Eto, da. Vaš stariji sin je takođe završio matematičku gimnaziju, a mlađi je trenutno pohađa. Da li ste ih vi ohrabljivali da upišu matematičku gimnaziju ili su sami došli na tu ideju? Pa ne znam, ovog starijeg sam nekako ja usmeravam. Baš sam teo da ono, ide u matematičku gimnaziju, a Luka, eto, nećete verovati, on je brojio dane. On je u trećem osnovne, kao što sam ja počeo meteorologiju, on je počeo da odbrojava koliko ima dana do kraja osmog razreda da upiše matematičku. Da. To je, eto, na primjer, to je bilo kod njega interesantno, on je baš želeo da upiše matematičku. E sad, zašto nije upisao u sedmu, ne znam, on nekako, ono, a i moj stariji, taj Nikola, on nije upisao isto u sedmom, nekako nisu žurili ono, da dođe u sedmu razred matematičku, ali su odbrojavali dane, eto, pogotovo Luka, on je baš voli matematičku gimnaziju, ovde se, ono, sviđa mu se jako društvo, pronašao se tu, nekako je drugačije, na primjer, to se i meni isto desilo, ne znam, kad sam ja, mi smo upisali tek u trećem, ja sam tek u trećem srednje došao u matematičku, pošto je bilo usmereno, ja sam pre toga bio u prvoj Beogradskoj, verujte da sam ja, ono, brojao dane isto da pobignem iz prve Beogradske, da dođem u matematičku, jer tamo nekako se vrednalo više ko je veći mangup i druge stvari su nekako vredne u tim drugim školama. U principu, deca koje ono, su onako malo mirnija i koje se bave, vole matematiku, fiziku, nekako se ne pronalaze tako lako u tim nekim drugim školama. A ovde kad sam došao, ono, kao da mi je sunce ono, zarilo. Dakle, kad dođete, ono, budete svoj među svojima, ono, da se imamo ista interesovanja. Eto, to je. A, svakako. Evo, koliko učestvujete u njihovom školovanju i da li se dešava da vam često traže pomoć? Pa ne znam, morao sam malo u osnovnoj školi oko fizike i matematike, malo više da ih ono teram, ono, ali u principu sve manje. Ono, mislim da evo Luka sad, ja mislim da je on već prestigao sa znanjem, već ono, toliko je dobra matematička gimnazija sada da ovo znanje koje meni je ostalo iz srednje škole i fakulteta je sad već ono izbledilo totalno, tako da deca već to mnogo bolje znaju, eto to ko će kažem. Ali u početku treba pomoći. Ja mislim da koliko god mi mislili da treba deca sama da rade, ja ipak mislim da treba. Meni isto majka ono, radila sam, jako je ona lekar po struci, ali opet nekako
želim da pomognem svoje deci. Eto. Mislim da to nije loše, pogotovo pošto te radne navike tek se stiču ono, u srednjoj školi, mislim, ono, definitivno u srednjoj školi, ne znam, sad ima neke deci koja od prvog osnovne ne morate ništa da ih terate i da radite s njima, ali mislim da, da treba pomoći deci. Da li smatrate da se više uči sada u matematičkoj gimnaziji ili kad ste vi išli, bili đak? Pa ne, ovo sad je drugi nivo, totalno. Ja kažem, mi kad smo išli u školu, nekako nije bilo, nije lako bilo doći do znanja. Jedini kontakt sa nekom matematikom drugom je bio Arhimedes. Ne znam, sad isto postoji Arhimedes, mada sad vidim da u okviru matematičke imate isto te škole matematike. Neko više znanje smo mogli tek na Arhimedesu da dobijemo. Inače, u školi je bilo onako klasično znanje, morali smo da kupujemo ruske zbirke, smo kupovali, znači to je bio, na primjer, Demidović zbirka, ne znam sad da li to postoji još uvek. I i kontakt je još bio matematički list i fizički, mladi fizičar. Tu su nam bili neki zadaci koje smo vežbali onako da, za neko dodatno znanje. E sad, bilo je drugačije nekako vreme, teško je bilo doći do znanja. Ja sam, na primjer, isto za meteorologiju, pošto sam u 5-8 već počeo čitam knjige za fakultet, ja sam svaki dan obilazio sve knjižare i kupovao, na primjer, i fizike i matematike i meteorologiju, ali nije to stalno izlazilo. Teško je bilo naći te neke naučne knjige, eto, to je. Da. Imate li neke savete ili sugestije za poboljšanje rada u našoj školi i šta vam se sviđa, šta ne? Ne znam, sad mi se sve sviđa. Dakle, škola je ista kao kad sam ja išao. Znači, nećete verovati, znači, isti prozor i sve je isto, znači, gelenderi, znači, oglasna tabla, sve je isto, ali je mnogo nekako očuvano. Dakle, mnogo je sređenije kad sam ja bio, kad smo mi išli u školu, nekako prozori su bili malo onako oštećeni, šta ja znam. Sad je sve nekako, vidi se da se vodi puno računa u školi, da sve bude čisto, lepo. Znači, što tiče tih stvari, stvarno nemam, a što tiče znanja, vidim da dobijete previše znanja i evo, mislim, moj savjet, ovo znanje što dobijete u srednjoj školi, u matematičkoj, to vam je što ćete nositi ceo život. Ovo znanje poslije na fakultetu, već je to mnogo manje, ne ulazi toliko u glavu, znači, čim čovjek već stigne oko 20 nešto godina, to se lakše zaboravlja, ali ovo je osnova, znači ovo što dobijete sad u srednjoj školi, to će vam trajati, to je to trajno znanje koje će vam poslije pomoći u daljem poslu. I za kraj, šta biste poručili svim učenicima koji još nisu sigurni za šta da se opredele nakon gimnazije? Pa ne znam, kao što sam rekao, treba poslušati prvo svoje srce, roditelje, eto mogu malo i roditelje, mi smo slušali, nismo toliko grešili. Pošto onako život vodi svojim putem, mi koliko god se trudili da nešto promenimo, na primjer da na silu nešto uradimo, ono, kaže, završi taj put pa ću time se bavim, ne moramo to da znači, možda će nešto drugo da vam se pojavi, neka druga prilika, nešto, svako ide svojim nekim putem, ali najvažnije je budite vredni. Znači, samo rad i učenje i posle kad završite i fakultet, dakle, trudite se da budete što više vredni, znači, da iskoristite te mlade godine da pokušate da stvorite eto, nešto novo. Eto. Hvala na gostovanju. Gledalci, vama hvala na pažnji i nadam se da ste uživali u još jednoj epizodi MG Porodice.